Znam da ste uzbuđeni što me vidite. Aplauz nije potreban. Vreme je za... U redu. Momci, spremni? Ne jedan, ne dva, ne tri, nego četvorostruki maraton. Počnite maraton uz non-stop epizode Niki, Riki, Diki i Don. I verovatno, ne propustite maraton Niki, Riki, Diki i Don sledeće nedelje od ponedeljka do petka u 18.30 na Nickelodeon.